Pričat ćemo o Srbiji koja je na evropskom putu, ali, kako kaže predsjednik, nećemo pokvariti odnose sa Rusijom. I to on poručuje od ovog susreta sa Vladimirom Putinom. A šta nas na tom putu ka Briselu sapliće? Da li će Miroslav Lajčak uspeti da pokrene dijalog Beograda i Prištine? I koliko je Kosovo daleko danas od članstva u NATO alijansi? Šta mi očekujemo od Rusije? Šta očekujemo i od nas samih? O tome, o nesreći u Leštanima koje je, videli ste, centralna tema svih naslovnih strana, u prilistavanju štampe ovoga jutra razgovaramo sa Draganom Šutanovcem. On je predsjednik Saveta za strateške politike i Draganom Šormazom. On je narodni poslanik. Dobrodošli. Pa možemo. Ja se pozdravljam. Vakcinisana. Vakcinisan isto. Da, kako ste? 40.000 plus antitela. Znači sve ste proverili? Sve. Pfizer radi. Radi Pfizer. Da, dobro. A recite vi meni, videli ste naslovne strane, videli ste da je na svim naslovnim stranama malte ne ova eksplozija. Šta ste prvo pomislili kad ste juče popodne čuli ovu vest? Pa šta, čovjek može da pomisli da je velika tragedija. Dvoje preminulih u onom trenutku kad su javljali, bilo je više nestalih isto, tako da znajući kapacitete fabrike i činjenje su da proizvode... Jel poznajete tačno... Ne, ta fabrika je privatna fabrika, ne spada u one fabrike koje su pod kontrolom države. Sticajem okolnosti znam da je vlasnik, ajde da kažem, profesor Mašinskog fakulteta koji dugo vremena razvija tu fabriku i da je fabrika relativno moderna fabrika za tu vrstu sredstava koje proizvodi. Raketno gorivo je nešto što je visoko, da kažem, opasno i eksplozivno sredstvo koje se koristi za rakete, kao što se i kaže. I bio mi je strah da može da bude i više od dvoje poginulih, imajući u vidu da kapacitete eksplozije, kao što smo videli, je onako krater ogroman. Ne, ono stvarno izgleda jezivo. Apokaliptično, da. Da, i ona potresna svedočenja, sve ono što su ljudi pričali, kažu da su povređene radnike iznosili bez ruku, bez nogu. Dakle, u magazinu... Ja nisam imao priliku da gledam te izjave, ta svedočenja, tako da sam pošteđen tih komentara, ali sve skupa... Nema dileme, to je velika katastrofa. Sama činjenica da je bilo stotinak ljudi u toj smeni da je radilo, velika opasnost bila, vidjet ćemo ko je napravio propust. Da li će moći uopšte da se otkrije. Da li će moći da se utvrdi, da. U magazinu je bilo, prema informacijama, 500 raketa i pišu mediji da ovo i nije prvi put da se desila ovakva nesreća na istom tom mestu. Kažu da je i 2008. godine došlo do eksplozije kada je povređeno troje radnika. I bila mi je ministarka Mihajlović pre neki dan ovde i pričali smo o izgradnji nuklearke. Sad ću da povežem celu tu priču zato što sam ja rekla pa šta će nama nuklearka, a ona je rekla pa zašto da ne. Reč je samo o tome da mi nemamo novca, a to nije prljavo. Ja kažem pa ali vidite šta se desilo u nekoliko nuklearki u svetu. Ona kaže uvek je ljudski faktor. U dve. Koliko ja znam, a ne u nekoliko. U dve, dobro. I nije uvek ljudski faktor. Jedna mi je bila prirodna, u Japanu je bila jednostavno prirodna nepogoda. Prvo veoma težak zemljotres, a onda i tsunami koji je praktično preplavio nuklearku. To kod nas ne može da se dogodi, je li tako? Dobro, ali hoću da vam kažem, da li je ta bojazan od ljudskog faktora nešto što je uvek na stolu kad se ovako nešto desi? Pa ja se plašim da će i ovo biti ljudski faktor. Često je ljudski faktor, a često ljudi rade u uslovima koji nisu baš, kako da kažem, po standardima bezbedni na pravi mogući način kako je to u svetu. Mi smo nekada imali problem i u Kragujevcu, u ovoj fabrici za uništavanje municije, znači imali smo, ako se sećate, isto jednu veliku havariju tamo, ali na svu sreću saradnjom sa... Sad ću ja reći, na tom smo napravili novu fabriku i novo postrojenje i od tad nemamo problema. A što tako ste odreagovali, kod da ste nešto izmislili? Pa nisam izmislio, ja sam rekao istinu, ali to kod nas ljudi retko kad znaju. Znači, ne u saradnji, nego bukvalno su nam oni to platili i dali su nam najsavremeniju moguću tehnologiju. Tako da sad, jer znate kako da kažem da ljudi razumeju, kao što pošteti istekne rok trajanja, tako i municiji istekne rok trajanja i onda mora da se na jedan pravi
propisan način to uništi, nešto se od toga dalje koristi, nešto se ne koristi nikada. To gospodin Šutanovac vrlo dobro zna kao bivši ministar i on je muke mučio sa tim. On je u svom mandatu, mislim da je bio onaj problem sa Paraćinom i eksplozijom. Nije. To je bio kod Stanković. Znači da, ranije, ali je bio ogroman problem. Pa imali smo 12.000 tona niskoeksplozivnih sredstava koji su nalazili na livadi praktično od ratova 90. godina. Dakle, vojska Jugoslavije... I nisu smeli da budu jedno pored drugo. Naravno, ali ne samo nisu smeli, nisu bili propisno skladišteni. Jedan od projekata koji smo imali od 2007. do 2012. godine je da to sve propisno skladištimo i da oni, vojci kažu, ili u javnosti kažu viškovi. Ne postoje viškovi municije, kao što ne postoje viškovi ni lekova. Lekovima ističe rok trajanja, kad im istekne rok trajanja moraju da se unište. Municiji, kada istekne rok trajanja, mora da se delaboriše, s tim što lek neće da eksplodira, municija hoće. Dakle, taj tehničko-remontni zavod u Kragujevcu koji je NATO Trust Fond finansirao, u stvari služi za delaboraciju te municije i ponovo stavljanje. Šta to znači, delaboracija municije? Znači da se praktično eksplozivno sredstvo koje se nalazi unutar baruta i tako dalje, koje postane nestabilan, da se on izvadi, da se stavi u drugom procesu, da kažem, novi, da se to sve ponovo sklopi, da bude ponovo funkcionalno i da opet ima rok trajanja, ne znam, 10, 20, 30 godina. Dobro, znači u stvari se to obnavlja, da tako kažemo. Pa zamenite ono što je eksplozivno, da. Jer se to radi, mislim, to mora da se radi svugde u svetu, je tako? Znači, kažem, opet lekovi se uništavaju, tako da više ne mogu da se koriste. A municija, sve ono što vi vidite, bilo da je raketa, bilo da je mala puščava... A šta tu istekne, čemu istekne rok trajanja? Postane barut nestabilan. Znači, sad hemijski postane nestabilan i onda postoje opasno da eksplodira samo od sebe, kao što se desilo u Paraćinu. Slike iz Paraćine su bile mnogo gore nego ove slike od juče. Sreće što tada nije bilo vojske u tom. Inače, tu je bilo bufalno razbacano po livadama, su bile razbacane minsko eksplozivne sredstva koje su odjednom... A smo rešili te probleme u Srbiji? Ja, rešili smo. Stiče vojske, to smo rešili još do 2012. godine. Sva minsko eksplozivne sredstva su propisno uskladištena, nalazi se u magazinima i više nemamo ništa na livadama. To je bio jedan od velikih projekata koji javnost nije interesovao. Pa uopšte, čini mi se da nas nije interesovao. Pa kao i ovaj tehnički zavod, to je bilo pre 2 ili 3 godine, potpuno nov. Što je interesantno, u to vreme je bio gospodin Vulin ministar, on je čak išao i na otvaranje i sve. Bilo je na prvoj stranici sajta Ministarstva odbrane, niko od medija to nije objavio. A šta je tu interesantno, što je baš Vulin, šta? Pa dobro, pošto on govori protiv saradnje sa NATO-om, ali recimo i on je čak video koliko je to značajno pa je bio na otvaranju. Međutim, mediji to nisu prepoznali. A onda se bavimo, evo imamo i ovakve situacije i... Znači, uvek je bezbednost bitna i ja se plašim da će, mislim, istraga će pokazati ako bude mogla da je ovde u pitanju ljudski faktor. Samo da kažemo da je kompanija EDEPRO angažovana u istraživanju, razvoju, proizvodnji i modernizaciji naoružanja, ali i za neke civilne potrebe poznate po proizvodnji delova za rakete. Ovo što ste vi rekli, turbo motore raketa i po proizvodnji goriva. Pa protivgradnih, ja mislim da je to ono... Ne samo protivgradnih, ali i protivgradnih. Oni proizvode, razvijaju Alas raketu koja je sad već čuvena nikako da uđe u potrebu, ali imaju oni dosta projekata i radi se o ljudima za koje ja znam koji su stručni u toj oblasti. Ko je zakazao, šta se desilo. Imao sam 5,5 godine priliku da vodim Ministarstvo obrane i da više puta se taka stvar desi. Po pravilu, prve sumnje koje se prave ne budu istinite. Najčešće je bio ljudski faktor. Najčešće je bio ljudski faktor, najtragičnija stvar je bila Užice svojevremeno, ali vidjet ćemo da bolje da ostavimo to da rešava policija i njihove nadležne službe. Tako je, da, ali kad se dese ovakve tragedije gde ljudi izgube život, onda i ne pričamo o materijalnoj šteti, a i materijalna šteta je ovde... Pa nema ta fabrika, više ne postoji tu. Nema tu... Pa koja je vrednost te fabrike? Šta je nestalo? To ne bih znao da vam kažem. Zaista, mislim, takve fabrike imaju vrednost u svojim postrojenjima. To je jedan deo vrednosti i dodajete vrednost ugovora koje imaju u sledećoj, recimo, ne znam, 5 godina ili 10 godina. Tako da to ne postoji, ne meri se na kilogram, već je malo komplikovaniji način računanja, ali ta fabrika je izuzetno vredna, nema dileme. I jedino što je dobro, očigledno, da se nalazila na položaju u kome nije uložila civilno stanovništvo. Što se vrlo često dešava da civilno stanovništvo zida kuće u blizini objekata koje su pod zaštitom, bez dozvola.
znači bez saglasnosti lokalne samouprave, a onda kad se desi problem, onda te fabrike budu krive što se nešto desilo i na tim kućama koje su sazidane na prostoru gde ne bi smela da se sazide. Da, pa dobro, to je uvek naše vrzino polo. Imali smo taj problem i sa nekim drugim stvarima, recimo poplavama gde ljudi grade na obali reki gde je zabranjeno, oni sagrade kuću i onda šta da radite? Da, pa ništa, onda mora da se pomaže. Pa onda mora da se pomaže, ali su nezakonito podigli kuću. Pa jeste, ali ih niko nije ni kontrolisao. I to je tačno. Izgradili, pa jeste izgradili, treba vreme, tome živeli tu. Priključili se na struju. Priključili se, tako je, i na struju, i na vodu. Odgovornost je obostrana, nema dileme. Tako je, apsolutno. I oni prosto pustili... Ali čija je odgovornost u stvari ono što svi očekujemo, a to je potpuno bezbednu, nesmetanu... nesmetano korišćenje ruskog gasa. Čije će to biti odgovornost ako se, recimo, desi da Rusija nama ukine nešto? Iako je to nemoguće, ali pričam hipotetički. Dakle, je to politička stvar ili je to stvar biznisa? Gas danas u svetu. Gas je berzanska roba, tako da ima jedna tu druga situacija. Znači, prvo nije Rusija, nego Gazprom njefta, mi volimo, to je kompanija koja je 25% vlasništvo British Petroleuma, znači engleskog kapitala. Vi nam uvijek zakomplikujete. Pa ne mogu da ja kažem činjenice. Pa dobro, je to važno? To što vi čitate, kako nije važno? Zašto je važno? Pa zato što su oni očekuju profit. Očekuju profit od svog rada. Nisu džabe, prvo nisu džabe vlasnici četvrtine Gazproma, Englezi. Pa dobro, ali može onda Putin da pregovara uopšte o tome? Pa verovatno da može zbog onih 75% ruskog učešća u kompaniji. Verovatno da može, mada meni to isto nije... nije blizu mom razmišljenju. Ja jednostavno smatram da je to posao za biznis i za biznismene i oni neka rade za kompanije, a ne za politiku. Nažalost, to se onda svodi na geopolitiku i na to da Rusija, koja nema ništa drugo osim energenata da sa nekim razgovara, ona to i u suštini Gazprom, i ona to koristi. Gazprom njeft u suštini voli te dugoročne ugovore jer oni imaju jedan drugi problem. Oni treba da pune to na istoku, imaju tu neku novu stanicu iz koje isporučuju Kini gas, a Kini su podigli mnogo više cenu nego u Evropi, zato što je Kina napravila nekoliko grešaka, ali ajde sad da to ne pričamo o tome, pitali ste me ovo konkretno. I oni vole da prave te dugoročne ugovore, višegodišnje ugovore, kao što su recimo sa Mađarskom napravili, gde je 500 dolara sad ta cena. Pa dobro, i mi planiramo i mi očekujemo. Tako i mi očekujemo 10-godišnji ugovor. I mi smo do sada imali takav ugovor. Imala ga i Moldavija. Pa čim je primenila ono pravilo, ajde da kažemo da kroz jednu cev ne ide samo gas od jednog proizvođača. Rusija im je stopirala 70% isporuke. To je to što se koristi u geopolitici. Pa je to trajalo jedno mesec, dva, pa su se povukli Rusi, ne Moldavci. To je isto i kod nas obaveza, ta diverzifikacija. Razumete, da kupimo od više kupaca gas i da ga imamo. I to sad je trenutno problem zato što, recimo, Norvežani rade taj... Rusija isporučuje 40% gasa tržištu Evrope. 40%, 60% neki drugi. Najviše Norveška. Pa onda ima i Amerika, tečni gas i tako dalje. Alžir isporučuje ovim zemljama poput Italije, Francuske, Španije... tako dalje. Ali za nas je od svih skuplji u odnosu na Rusiju. Pa zato što je tržišna cena, tu je berzanska roba, kažem vam. Znači, ako mu je sad cena 900 dolara, 900 dolara. Pa nas to briga, nam je važno da nam bude jeftinije. Znači, mi možemo tim 10-godišnjim ugovorom da obezbedimo povoljniju cenu. Ali smo se obavezali da kupimo samo od tog kupca. Pa dobro, a šta ako se desi da na berzi padne cena ispod cene koju smo mi dogovorili za 10 godina? Šta ako se desi havarija? Onda plaćamo ispod. Šta ako Rusija ne može da isporuči? Onda ćemo morati da platimo više od nekoga ko već ima dugoročne ugovore, pa ne možemo njih da kupimo. Zato treba da kupujemo od više kupaca. Što i radimo? Ili ne radimo? Za sada još ne. Ako mogu da podsetim, mi smo potpisali sporazum u Vašingtonu da je jedna od tačka kaže diversifikacija u energetskom sektoru, odnosno da Srbija ima kapacitet da sa više strana se snabdeva energentima, ne samo s jedne strane.
Ja mislim da svaki domaćin koji vodi svoje domaćinstvo kada nabavlja nešto, razmišlja o tome da ima više snabdevača u situaciji u kojoj jedan snabdevač ili mu diže cenu ili bude u nekom problemu pa ne može mu isporučiti to što mu je neophodno. Dakle, to je nešto što je sasvim prirodno i sasvim normalno. Ono što nije rečeno ovde, ali to je tako, ili je rečeno, ali malo uvijeno, Rusija koristi svoju moć u smislu isporuke gasa da radi takozvanu meku moć političku i da vrši pritisak na određene zemlje kao što vrši pritisak veliki na Ukrajinu. To sa Moldavijom isto je po meni znači potpuno nedopustivo. Ukoliko Moldavija želi da kupi gas od još nekoga, zašto bi Rusija ucenjivala Moldaviju ukoliko je to tržišna utakmica da ljudi kupuju tamo gde im jeftinije. Dobro, a i onda dakle, se s Putinom pregovara ili su Rusi ucenjivači? Pa ja moram priznam da ja nisam ubeđen da se Putin lično mnogo opterećuje tim pitanjem. Mislim da ljudi koji vode Gazprom jeftino odlično znaju koje cene mogu da daju i dokle idu. Mm-hmm. Putin verovatno da neku saglasnost, ali ne mislim da ako on se bavi sada cenom gasa u Srbiji, onda mislim je da je izuzetno dokon čovjek. Mislim, a ne verujem da je dokon čovjek, jer ako je Rusija danas jedna od, ajde da kažem, treća, četvrta svjetska sila ili regionalno veliki lider, mislim, ima on mnogo više problema od toga da rešava cenu gasa u Srbiji. Dobro, ali ako se bavi... Sad ja kao član SNS-a da kažem suprotno od gospodina Šutanovca da Rusija nije svetska sila, nego samo regionalna. Ja nisam rekao svetska, znači, pa gde je treća, četvrta, koja je? Mislim, ne govorim o ekonomiji. To je samo po snazi vojske, ali ako gledamo ekonomiju i sve ostalo, nije ni blizu. Pa dobro, po ekonomiji nije ni u 15, mislim, nije sporno, mislim, ali govorimo sada o načinu na koji su oni po našoj... Pa ni uticaju, ni u broju saveznika u svetu, ni svaki drugi element svetske sile kada gledate. Pa dobro, gde je Rusija? Ajde vi kao član SNS, gde je za vas? Zašto kao član SNS? Pa Rusija je, ajde da budemo jasni, mislim, u našim srcima, našoj emociji, Rusija je velika Rusija kao što jeste, ogromna zemlja. Rusija je zemlja koja ima velike kapacitete, nažalost, ekonomski potencijal ne koristi način koji može. Rusija je zemlja koja ima manji GDP od Italije, Francuske, Nemačke, Britanije, u Evropi. Sad već i Španije. Manji GDP od Španije, manji GDP od Teksasa, Floride, Kalifornije, znači od nekih 4-5 zemalja i Njujorka. Znači od 4 zemalja. Dakle, Rusija, ekonomski gledano, nije zemlja koja je nešto pretjerano prosperitetna. Imaju činjenice taj gas i rude. Pitanje je do kog momenta, duže nego što ćemo mi živjeti svakako, ali je neophodno da postoji neka proizvodnja. Kina je uveliko postala veći lider po tom pitanju ekonomskom nego što je Rusija, samo što je to mi volimo. Pa dobro, dragi su nam, blizu su nam, braća su nam, kako mi volimo da kažemo. Ali to nije sporno. I kulturološki, i istorijski, i tradicionalno to ništa nije sporno. Ali oni ne mogu da učestvuju u rešavanju naših problema. Pa niti treba, jel? Ili treba? Što se mene tiče, ne. A jel treba NATO da učestvuje u rešavanju naših problema? Pa NATO ne može ništa da rešava, to je vojni savez, odbrambeni koji ne, ali Sjedinjene Američke da. Sjedinjene Američke države da. Vratit ćemo se na priču o Vašingtonskom sporazumu i o Kosovu i o tome što smo mogli da čujemo juče i Katarinu Tomašević, koja je pomoćnik ministra odbrane za ljudske resurse, koja je izjavila da taj resor nema dileme, da je služenje, redovno služenje vojnog roka nešto što bi trebalo da se vrati u narednom periodu. I rekla sam malo pre nego što smo uključili Mašu da ćemo pričati o nekoliko tema, ali jedna je veoma važna. To je upravo taj Vašingtonski sporazum koji ste vi pomenuli. Neko se danas poziva na Vašingtonski sporazum i kaže tamo postoje neke tačke koje moraju da se ispune. Amerika se drži svojih potpisanih dogovora, ali se Kosovo ne drži ničega. Je li tako? Ta kosovska strana se, mislim, ničega. Ajde, možda to zvuči pregrubo, ali onoga što se nas tiče, toga se ne drži ni u jednom od dogovora, počeši od briselskog sporazuma. Pa tu je u stvari, da kažem, u stvari rečeno važniji briselski sporazum, je najveći spor je trenutno oko zajednice srpskih opština, koju Kurti, odnosno kosovska strana, ne žele da dozvole da se organizuje. I nema nikakve dileme da su sada žiranti Brisel i Vašington ti koji treba da reaguju i da rešavaju taj odnos, imajući vidu da naša strana, koliko znamo, svoje obaveze ispunjava. Taj sporazum je međunarodni, taj sporazum bi morao da bude iznad čak i lokalnog zakonodavstva na Kosovu. Tako da je lopta trenutno kod njih. Bojim se da Kurti, kao ekstremista koji je ovde čak i pozdravljen od nekih, jer eto kao dolaze Kurti, ja ga sticam okolnosti znam još od 1997. godine. Dakle, i doživljavate ga kao ekstremistu? Vrlo ga doživljam kao ekstremistu. 97. ili 8. godine je nosio uniformu kad smo bili zajedno u nekom seminaru. Na pitanje
jednog švedskog predavača zašto si ti uniformen i rekao ja sam u ratu do oslobođenja Kosova. Jer smo svi bili onako dosta zbunjeni, mladi ljudi došli da pričamo o nekom rešavanju mirnim putem konflikta i tako dalje, da je on stavio do znanja da je on upravo taj koji bi uniformi rešavao. Znači, on je ekstremista, nema dileme. Međutim, to je za nas manji problem. Ali nama problem u stvari Lajčak. Mislim, kad kažem problem. Da li smo mi sada potpuno oslonjeni na Lajčaka i na njegovu moć u rešavanju ovog problema? Pa problem je što generalno Evropska unija niti ovde prepoznata, niti stvarno tako vrši, da kažem, po znacima navoda neku vlast kao što vrše pojedinačne zemlje Evropske unije. Znači, vi imate situaciju da su premijeri i predsednici pojedinih zemalja mnogo značajniji i važniji i moćniji od same Evropske unije, koja bi trebala da bude kapa. Mislim, to je kao da zamislimo da, ne znam, guverner Kalifornije je moćniji od Bajdena. Nisu Amerika i Evropa identično organizovane, ali bi trebalo da Evropska unija ima kapacitet. Nažalost, bivši ministar Lajčak sada kao pregovarač ima ograničene kapacitete, ali kapaciteti Sjedinjenih Američkih Država su znatno veći. Iako je ovaj deo posla kod Brisela se tiče Evrope, ali mislim da i tako, da kažem, po znacima navoda neorganizovana Evropska unija ima dovoljno mehanizama da vrši pritisak na Kosovo i da primora znači da urade ono što su potpisali, ništa više od toga. To pričamo, evo, deveta godina za red. I može im se da to ne rade. Ali moram da naglasim da imam utisak, a retko me vara. Ajde. Da će te stvari da se ipak malo pomeraju. Mislim da je Kurti dobio jedan veliki politički šamar na lokalnim izborima. Uzeo je samo 4 opštine od tih 30 i nešto opština. Očigledno je neko izorganizovao opoziciju na Kosovu, dao im podršku i usmerio ih na koji način da pobede. A taj neko je Amerika ili Evropa? Taj neko je pametan i vidi šta Kurti radi, a Kurti će se probuditi jednoga dana i shvatiti da u stvari kao što je bio smenjen pre nekih godina i nešto dana, da može da bude smenjen i sada. Ja mislim da on mora da ne on, bilo ko sedne u poziciju vlasti i u Beogradu i u Prištini, mora da sprovodi ono što je međunarodno potpisano. Koliki pritisak će ići na njih, mogu da pretpostavim, ali očekujem da se pokrenu razgovori i da se ide ka rešenjima. Šta vaš osjećaj kaže? S obzirom da recimo juče nemamo toliki odjek Lajčakove posete, a nije inače tako, ali imamo stvarno onu tragediju, saobraćajnu nesreću gde je u autobusu poginulo mnogo dece i imali smo juče ovu eksploziju i to su vesti koje zatrpaju sve ostale. Ništa se drugo ne vidi. To je jeziva vest. Jeziva. Dakle, to smo mi juče ujutru, nas je probudilo to sve stvarno strašno. Mislim, to su deca koja su se vraćala. Ne mogu ni da zamislim, malo pre smo mi o tome govorili, zamislite tu situaciju. Ali, da se vratim na Kosovu i Metohiju, pa Kurti je jedan veliki ekstremista. On je učestvovao u ratu zato što je bio u našem zatvoru. Čak mislim da ne bi ni učestvovao. Možda ne bi, jer on je više... Salonski ekstremista. Tako je, teoretično. On možda mogao da vodi neki logor. I on je jedan ultra levičar. Znači, ne samo što je ekstremista, nego je baš onako i... Imate neke revolucionarne nazore iz mladosti i dan danas. I dobio je on jednu veliku šamarčinu na ovim lokalnim izborima. Ali imamo taj problem. Ja mislim da Brisel, to jest Evropska unija, je izgubila kredibilitet na tom takozvanom Zapadnom Balkanu. Ne samo kod nas. A mislite da kod nas jeste? Pa jeste, zbog ovoga usporavanja neobjašnjivog naših evrointegracija. Ima stvari do koje smo mi zaista, objektivno moram da kažem, krivi. Ali ima stvari koje su oni sve činili da nas uspore. Ne samo nas, ceo Zapadni Balkan. Zbog problema svojih koji su rešavali, te njihovi izbori, te Brexit, te migrantska kriza, odgovor njihov na migrantsku krizu, gde se Srbija pokazala da je u svakom smislu, i ljudskom, ali i organizacionom, sposobnija čak od mnogih država Evropske unije da odgovori. To su govorili u Briselu, to je govoreno u Ujedinjenim nacijama. Odgovor Srbije u vreme migrantske krize i onog velikog... Dobro, ali šta vam osjećaj kaže? Sjetite se sa Makedonijom šta se dogodilo, sa Severnom Makedonijom. Sve znam, ali šta vam osjećaj kaže? Hoće li se ovaj problem, ko što kaže Dragan Šutanovac, imam osjećaj, a ne vara me, rešavati? Ja imam osjećaj kao i on da će se vrlo brzo rešavati neke stvari. Kad kažemo brzo, u političkom smislu... Naredne godine.
naredne godine. Po mom mišljenju, ali imam i neka saznanja da će krenuti neka ofanziva iz jedine svetske sile na Zapadnom Balkanu. To samo treba da se rasporedi ova nova ekipa diplomatska na Zapadnom Balkanu koja dolazi. Ne, ne, ja pričam, jedina svetska sila su Sjedinjene Američke Države. A, mislite u Americi, dobro. Tako je. Znači, dolaze njihovi ambasadori i još neki ljudi. Dolaze u sve zemlje novi, jedna nova mreža ljudi. I ja mislim da oni dolaze sa određenim zadatkom da se ovde Amerika vrati i da se ponovo uspostave demokratske vrednosti u tim državama gde je Evropska unija izgubila tu malo kompas. Jer pogledajte, vi imate tu još neke stvari koje su apsurdne, paradoks. U Prištini ambasadori koji traže da se ispoštuje briselski dogovor, o čemu je govorio gospodin Šutanovac, koji najviše traže i koji najveći pritisak vrše na Prištinu da se ispoštuje i da se formira zajednica srpskih opština, su ambasadori Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije koja je napustila Evropsku uniju. Znači, pazite, znači, Evropska unija je tako posrednik u tom dogovoru, briselski sporazum, a Amerika i Engleska najviše traže da se formira zajednica srpskih opština. Majko, to zvuči malo i smešno. Kao oni traže da se formira zajednica srpskih opština, vrše pritisak, a Kosovo im se odupire i oni kažu Americi i Britaniji ne. Pa mislim, kako da vam kažem, da neko drugi je u pitanju, ta ista Amerika i Britanija bi ih zgazila. Ja sam letos imao razgovore sa... Bio sam na jednom skupu u Tirani i razgovarao sam sa... To je već treći, četvrti put da on i ja razgovaramo. On je drugi čovek Kurtijeve stranke i sad je ministar unutrašnjih poslova, policije. Dobro. Tamo. I on je meni otvoreno rekao da njima ne pada na pamet da formiraju zajednicu srpskih opština dok se sve ne dogovori do kraja u Briselu. Pa tek onda. Znači, oni kažu... Znači, nije rekao da neće da formiraju. Dobro, ali jasno je da oni su ti koji postavljaju uslove. Ali oni kao žele da se sve dogovori, pa tek onda. I oni, pretpostavljam da oni tako razgovaraju i u Briselu. Pa znam, a šta bi bilo kad bi mi kažemo i kažemo, nećemo da mrdnemo dok se ne formira zajednica srpskih opština, jer to je potpisano. Pa mi to i kažemo, jer imamo sad to saznanje da se oni tako ponašaju i mi to i kažemo, nećemo da mrdnemo dok se... Ali pričat ćemo o tome. Samo se nadovežim, znači, pričali ste o prošle godine. Znači, moramo imati u vidu da prošle godine predsednik Amerike je bio Trump i da njegova administracija nije bila u velikoj ljubavi sa administracijom Evropske unije, pogotovo ne sa velikim silama Evropske unije. Pa dobro, ali kad su se oni promenili na početku godine? U februaru ove godine su se, mislim, tad je startovala nova, znači, pre 7-8 meseci, sad se harmonizuju. Da Richard Grenell sa Lajčakom nije mogao da sarađuje, da je Amerika ovde preuzela inicijativu na način da Evropa bude u kontri, da čak neke rešenja koje su bila blisko moguća, Evropa je kočila iz nekih svojih razloga. Dakle, mislim da sada će ta sinergija postojati u mnogo većoj meri, da dolazak novog ambasadora ne samo u Srbiju, već praktično raspoređivanje u sve zemlje okruženja novih ambasadora i to ljudi koji imaju veliko iskustvo još iz Jugoslavije sa regionom i koji većinom pričaju hrvatsko-srpski, srpsko-hrvatski, da kaže jugoslovenski jezik, znači ukazuje da postoje interesovanje da se ovde problemi rešavaju. I ono što mislim da je isto utisak da po prvi put nam dolazi ambasador koji ima iskustvo u rešavanju problema i koji, zahvaljujući svojim ličnim odnosima sa predsednikom Amerike, ima kapacitet da on ponudi rešenje. Problem za ambasadora je inače, sve ambasadore u svetu je takav da oni rade po instrukciji iz svojih ministarstava. Znači, ministarstvo daje instrukciju, ambasador nešto radi ili prenosi informaciju. Mislim da će ovaj ambasador imati mogućnost da pozove Belu kuću i da kaže imam rešenje. Imam ideju, imam rešenje i mislim da u Beloj kući konkretno se traži ta magična reč koja se zove rešenje, da neće stizati nikakve odande direktive. Kakvo rešenje? Da Hill ima sasvim dovoljno slobode političke i uticaja na vrh Bele kuće da ponudi on rešenje i bit će vrlo važno na koji način se sa njim razgovara, jer, kažem, može da taj čovjek da bude ključni čovjek za rešenje problema. E, a umeđu vremenu ćemo imati i ovde kampanju kod nas u Srbiji i izbore i u tom smislu me interesuje, jel ste vi planirali da se vraćate u politiku? Ne, ja mislite u dnevnu politiku da se kandidujem nešto? Ne, mislila sam da li ćete biti u nekoj stranci, da li ćete učestvovati na izborima. Jel vas to uopšte više ne interesuje? To je jedna tužna sekvenca. Ja sam nedavno saznao od izvesnog Milivojevića Srđana da sam ja izbrisan iz članstva nekako kao
kao ono što je onim otpisanima, kaže oni su, ovaj Kriger, kaže oni su otpisani. Bez ikakvog pravnog osnova, statutarnog ili po pravilniku. To je bilo prošle nedelje. Da, to je bilo prošle nedelje. A šta je sad dosta... Srđan Milivojević u... Ma, on je minoran lik, mislim šta god daje. Predsjednik izvršnog odbora. On je predsjednik izvršnog odbora, ali potpuno nebitno šta je Srđan Milivojević. On je samo dao sebi, naznačio da on to saopštio. To je odluka Lutovca, nema tu kakav Srđan Milivojević, nemoj da se lažemo. Dakle, to je jako interesantno da stranka koja... Samo, Dragane, jednu stvar da te podsjetim. Ja sam 2010. obrisan iz članstva Demokratske stranke Srbije. Nisam izbačen, nego isto tako obrisan iz članstva. Šta znači obrisan? Pa to je preuzeto iz statuta, to postoji u statutu Demokratske stranke i DSS je to 90. Ne, to ne postoji. U statutu to ne postoji. Ovo je to što ste izbrisani DSS-a, meni je žao, ti si prešao SNS. Ja nisam nigde prešao. Ja nisam prešao, ja sam otišao. Da. Dakle, ja sam već bio van. Dakle, to je interesantno. Ne mislim da se kandidujem i da... Znači, ja sam pravno formalno član Demokratske stranke, nisam se učlanio nigde, nisam se učlanio ničega. Pa dobro, su vas obrisali. Pa kako vam kažem, mislim da će u nekom narodnom periodu biti obrisani i ovi koji sad to rade. Mislim, jer kad jednom tako nešto uradite, onda će i vas da brišu. A kakav je osjećaj? Kako ste se... Mislim, ste znali da se to dešava ili ste pročitali u novinama? Ne, nisam znao se dešava. Prošlo sam nekom sajtu. Ja sam baš zbunjen. Sećaju se tog Srđana kako je ono dolazio u Demokratsku stranku 2004. godine, obletao kod nas, molio da ih primimo, taj ceo otpor. Čak sam bio u nekom restoranu sa Borisom Tadićem u to vreme, snima nekom sastanku. I ti neki ljudi koji su ušli u stranku zbog nas. Znači, zbog Borisa Tadića, zbog mene, Dušana, ne znam ko je još tu bio i tako dalje. I koji su onako dočekali, imaju mogućnost da na nekom opskurnom predsjedništvu ono kao brišu ljude iz članstva. I nisam jedini, mislim, ja sam tu možda čak i najmanje važan. Izbrisani su ljudi koji su i stariji od mene po članstvu, iako sam ja sad već treća decenija. A po kom osnovu? Jel postoji neki osnov? Ne, pa to jeste tema. Znači, oni su doživjeli to kao nešto njihovo i onda on dođe i kao ono kao izbrišete. Postoji, znači, statut... A što? Mislim... Pa nema, ja ne znam obrazloženje. Tamo rečeno je da mi je kamera snimila kako se srdečno pozdravljam sa, kako se zove, Vidom Ognjenović i Dragoslavom Šumarcem. Ja se sa Vidom Ognjenović kad god je vidim iz ljubim, da vam kažem pravo, meni je Vida jedna gospođa koju jako uvažavam i kao personu i kao pisca i kao jednu šaljivu osobu. Šta je tu za kažnjavanje, izbacivanje i brisanje? To je pitanje za rukovodstvo. Što zbog Lečića i cele one priče oko podrške? Čak, znači, da, i onda je rečeno da sam nešto organizovao, ja nisam ništa organizovao. Verujte mi, od momenta kad sam se povukao s mesta predsjednika stranke, organizovao sam samo jednu nevladnu organizaciju koja se zove Savez za strateške politike u okviru stranke. Nisam bukvalno ništa radio, ništa organizovao, ali očigledno da tamo nekome smetam. Da, mene interesuje juče baš, apropo cele te priče, sad kada pominjete tu jednu struju i kao rukovo se sa njom, a u stvari se izljubite, onda juče objašnjava Lečić i baš me interesuje šta, to sam već rekla da me interesuje šta mislite o tome, nego razmišljam tačno šta je rekao. Rekao je da je u stvari, da je u ceo ovaj njegov slučaj sa Danielom Steinfeldu umeštana i politika i Dragana Đilasa. On optužuje juče zato što, kako on tvrdi, on je želeo da dođe i on je predsjednik Demokratske stranke i sve ovo mu se dešava zbog politike. Ja moram da kažem da ceo taj slučaj izaziva veliku mučninu kod mene i ne samo kod mene, kod velikog dela javnosti. Ja sam imao priliku da razgovaram sa gospodinom Lečićem jednom ili dva put. Od kako se sve ovo desilo? Od kako je počelo sve, da. I upravo sam bio na fonu toga da kako god se on bude branio, a ozbiljna optužba je bila, zbog koja si idu u zatvor, mislim, to više nije i koja nije, otužba, u smislu fizički si kolima, nekog si povredio i tako dalje, potukao se u kafani. Ovo je jedna od najružnijih stvari koje može da se nekome desi. I ja sam pokušavao da dam savjet da kako god to bude išlo, da prema toj Danijeli ne bude negativan na način kako možda bude prema drugim ljudima koji su se poveli tom pričom. Međutim, cijela priča je u posljednje vreme dobila neki drugi spin i ja moram da kažem da to više ne pratim, da mi je onako baš teško pada, da mislim da je on negde prešao liniju u svojoj samoodbrani. Znači, postoji nešto što je nužna samoodbrana, u čemu se branite da preživite, ali taj napad na nju, za koju u stvari vrlo malo i znamo, mislim, objektivno, mislim da je bespotreban, iako je čak imao želju da to radi, da je onda trebao to da poveri nekim sudskim
institucijama, pravosudnim organima da se to radi, a ne da on tako to razvlači po medijima, pošto mislim da je napravio prvo sebi medveđu uslugu u svojoj porodici, ljudima koji ga poznaju. Dakle, ne mislim da je izabrao dobar način da poentira, ako je recimo tužilaštvo konstatovalo da nema osnova za podizanje optužnice, da je to bilo više nego dovoljno. Ja sam ga gledao na televiziji, da je on donio materijal i da je objašnjavao u sklopu sa tim materijalom. I moram priznati da je meni delovao to dosta ubedljivo. To je materijal koji je prikupilo tužilaštvo i policija. Međutim, tu je on bio nekako... A nije reč o tome. Reč je o tome šta je objašnjenje uopšte njegovo zašto se to desilo. To sam htjela da vas pitam. Jel vi mislite da postoji neka moćna sila u okviru tog DS-a ili u okviru celog ovog saveza opozicionog koji će tako kopiju na ajde sad daj ovo ovom, daj sad ovo onom, ili je to politička odbrana u ovom slučaju? Ja nemam informacije i stvarno kad bih rekao sad nešto, bilo bi onako dosta nagađanja o temi koja je dosta ozbiljna. Dobro. Ali mislim da postoji u državi aparat koji može da se stavi u funkciju, da se neka stvar digne na politički nivo, da su mediji u dobroj meri uvezani po nekim, da kažem, centrima moći koji mogu da na jednoj drugoj televiziji, u jednom drugom portalu da plasiraju jednu priču i da to dobije takav epilog da vam deluje kao da stiže s različitih strana, u stvari da je produkovano na jednom mjestu. Dakle, to nije nešto što je nepoznato, mislim, pogotovo ne kod nas. Ako se ne dogovorimo, Đilas, Lutovac i ja, da skočimo s mosta, to je juče izjavio i Vuk Jeremić. Da li ćemo gledati isti film? Boris Tadić sve češće se pominje kao kandidat za predsjednika. Tačno je da iza sebe imam poraz, ali i mnogo više pobjeda i taj potaž je bio sa odličnim rezultatom. Meni je jako interesantno. Ja sam juče polemisao na Twitteru sa jednom urednicom jednih političke rubrike dnevnih novina koja optužuje Tadića da je Tadić kriv za svašta nešto, ni više ni važno, ali da je u stvari najgora stvar kod Tadića njegova kadrovska politika. I onda u tom istom tekstu... Da ste vi osvetili prozor? Ne, nisam se osvetio prozor ni malo. Ja čak nisam Tadićev, da kažem, kadar Tadić. Pa ja sam bio poslanik i pomoćnik ministra pre nego što je Tadić postao predsednik stranke. Mislim, ja nisam se učlanio u funkcionere kao neki kad je Tadić postao predsednik. Mislim, Oslom Jovana, vi to znate. Pa znam, dobro, ali pitam. Jako dobro. Ali mi je interesantno to kao napadamo Tadića zbog njegovih kadrova. U istom tekstu, ono kao podržavamo Đilasa, Ponoša, Jeremića i Lutovca. I sad vas pitam čiji su kadrovi. Ako Boris imao loš izbor kadrova, onda ova četvorica su u problemu, tako, mislim. Potpuni jao. Znači, onda je to malo smešno. Dakle, ali dobro, mislim, eto, izgleda da je Boško Obradović u stvari spasio srpsku opoziciju time što je istupio iz koalicije u kojoj je bio do pre neki dan i onda su se sad oni konačno, kažem konačno, ja sam jedan tekst skoro i pisao i dao intervju, nešto dogovorili, vidjet ćemo šta i kako. Međutim, ono što je sada nedostaje tome, jer mene zaista ne zanima da li je raspodela 2, 2, 2, 3, 2, 1, 5, koliko će biti čijih poslanika. Mene zanima koja će biti pomoda politička. A čekajte, šta se oni dogovaraju? Mislim, oni su se već dogovorili, pa su onda pre neko vreme... Oni su se već dva puta, oni su bili Savez za Srbiju, pa još neki savez, ne znam kako se zvao, i sad je ovo treći put se dogovorili. Pretpostavljam da su sad dogovorili koliko kome mandata ide... Pa to, čemu oni pregovaraju? Zašto bi skakali s mosta ako se ne dogovore? Ako se ne dogovore, o čemu? To je metafora, mislim. Ne, znam, jasno mi je. Nego mi nije jasno oko čega se dogovaraju i šta je toliko zapelo. Ako imaju zajednički interes, ako se toliko dobro poznaju, ako je otišao Boško koji je bio problematičan, šta je sad tema? Ja vam, Jovana, tvrdim da to što kažete toliko dobro poznaju, da ih ja sve pojedinačno poznajem mnogo bolje nego što se oni međusobno poznaju. Znači, bukvalno sve. Jel se slažu njih trojica? Pa neću ja sada pričati da se oni slažu, ne slaže, evo, dogovorili su se, to je dobro, podelili su te mandate, to je još bolje. Mislim, i sad se otvorio sad prostor, ja ne tako da čujemo koja je njihova politika. Mislim da činjenica da je dobar deo građana i cijela opozicija nezadovoljna sa ovom vladom je nešto što je aksiom i to znamo i sve što radi vlada za neke je loše i u redu, to smo čuli, ali je sad vreme da čujemo
neka rešenja za probleme u kojima se građani nalaze, jer nije dovoljno biti samo protiv i to je ono što ja mislim da će biti za ovu koaliciju u stvari izazov da nam saopšti zašto se zalažu. Malo pre smo na pauzi pokrenuli jednu temicu, ili za mene izuzetno veliku temu, a sad ste je preskočili. Jesam. A to je najava vraćanja služenja vojnog roka. Mene recimo zanima ta koalicija, kakav će odnos imati prema upravo toj temi, jer evo javno kažem, oni koji budu imali odnos da podržavaju vraćanje vojnog roka, ja ću iz sve snage biti protiv toga i biti protiv tih ljudi, jer mislim da je to jedan ogroman korak unazad, potpuno nepotrebno u situaciji u kojoj se hvalimo da su nam oružane snage fenomenalne. Gledamo u Šapcu onaj vojni prikaz u kome svi pogađaju sve, ovi pucaju sa 1500 do 2000 metara i snajpera, a ovi pogađaju sa 40 do 60 km itd. I onda saznajemo da mi u stvari imamo oruđe, a da nemamo vojsku, jer mislim da je to rezultat lošeg rukovođenja Ministarstvom obrane, a ne lošeg opremanja. I da to ne može da se reši tako što ćemo baciti mlade mladiće koji ne žele da služe vojni rok. Ali i prethodni ministar je pričao o vraćanju vojnog roka. Dakle, ako kažemo loše vođenje, ne mislite samo političko ili mislite i političko? Pa mislim, u posljednjih 10 godina loše vođenje vojske. Mislim da se tom vojskom niko nije suštinski, strateški pozabavio. Naravno, oni su svi kritikovali, kadrovski problem ogroman, znači oni su svi mene kritikovali, a nisu uspjeli da unaprede ništa. Dakle, kada dođu pa hvale, ne znam, Ministarstvo obrane, pa kažu Univerzitet odbrane, to je nešto što je formirano u moje vreme, pa kada u 5 dana naprave paradu, izađu profesionalci i umeju da to odrade, oni ne kažu da su profesionalci koji su isto, jer da su obična vojska, verujte mi, ne bi mogli da 3 meseca da pripreme neku paradu kao što se ovde to dešava mimo svakog plana. Dakle, tu postoji problem, mislim, nepotizma, postoji veliki problem tome što kadrovska mapa više je potpuno razvaljena. Znači, napreduje onaj koji je bliži nekom šefu, odnosno na onoga koji je sposobniji i spremniji. Mi smo to bili drugačije napravili, sad je to ponovo razvaljeno. Kako će to se oporaviti, ja da vam kažem pravo, ne mislim da će se oporaviti tako što ćete vratiti obavezno služenje vojnog roka. Mislim da, ostalom, evo, vi ste majka, hoćete koleta da pratite u vojsku, mislim... Da vam kažem, ali ja sam nespecifična. Mada se priča po društvenim mrežama, ajde i da zaključimo, pošto smo stvarno se raspričali, da po društvenim mrežama se priča da postoje te neke ankete na osnovu kojih je pokrenut ovaj spin svoje vremeno. A onda se kaže na tim istim društvenim mrežama, ma te sve ankete gde se kaže da se želi vraćanje vojnog roka, su negde spinovane i nameštene. Ja ne poznajem ni jednu svoju prijateljicu koja bi volela da njen sin ide... Ja ne poznajem nikoga. Na služenje vojnog roka poznajem očeve, da opet kažem, ali majke ne. Samo jedan sekund. Znači, pošto sam bio na Fokus grupi pre par godina i gledao sam lično svojim očima iza stakla i bio sam u čudu. Veći broj žena koji imaju svoje sinove, znači koji imaju sinove, su u toj Fokus grupi bili za vraćanje služenja vojnog roka. Međutim, ono što one jadne misle. One misle da je vojska vaspitno-popravna ustanova. To je ono što je najžalostno. Da će vojska da njihovog sina napravi dobrim čovekom, vrednim, da ustaje na vreme. Da ga napravi u muškarca, što bi rekao. Da ga napravi na muškarca. I oni misle da ga je to naučila kući. Oni misle da u vojci postoje neki profesori. Znači, u vojci su podoficiri, oficiri, ljudi koji imaju svoje iste probleme kao što imaju ti ljudi koji misle da vojska može da reši njihov problem. Znači, vojska nije vaspitno-popravna ustanova, vojska može da otvori neka nova saznanja ljudima koji dolaze, ali ukoliko se ne bavite sami svojim detetom, ne vaspitavate ga vi, ne postoji u vojsci čovjek koji će moći da njemu pruži više obrazovanja i vaspitanja. U Poljskoj na granici sada imamo rezervne sastave koji dolaze. Nama je potreban rezervni sastav i to je nešto što smo promašili, slažem se sa Draganom. To je za celu emisiju možemo napraviti, da. To je posebna emisija što kaže može da se napravi, znači i postoji način kako se pravi rezervni sastav bez redovnog služenja vojnog roka. Znači, postoji mogućnost da se to uradi. Redovno služenje vojnog roka, evo ja sad opet da iznenadim, bez obzira što iz ministarstva da javljuju, ja sam protiv toga. Ja smatram da je to potpuno nepotrebno u 21. veku, gde je tehnologija... Ovo je zabrinjavajući naše saglašije. Ja sam šokiran. Ja sam šokiran. Pa gospodin Šutanovac bi trebalo da se seti da sam ja kao opozicija njegova glasao za taj zakon gde je uvedena... Znači, bio sam opozicija, to je vladija glasao za taj zakon gde je uvedena profesionalna vojska. Možda jedini iz opozicije. Jedini iz opozicije sam glasao za to. Znači, prvo, 21. vek je, imamo senzore, imamo dronove, imamo tehnologija napreduje, imamo robote vojnike.
Znači, šta će nama, recimo, gledao sam kad je bila ona eksplozija u Čačku, pa sad imate, znate, one stražarnice visoke, stare, iz 60. neke godine, i onda ljudi pričaju, tu smo nekad imali stražare, sad nemamo nikoga. Pa šta će nam stražari? Imamo senzore za pokret, imamo kamere, imamo mogućnosti da to na potpuno drugi način obezbedimo, tehnološki gledano. Šta će nam stražari? Neka deca uče fakultete, neka završavaju škole, neka idu druge stvari profesionalno da se ne moraju svi... Ali ajde da se dogovorimo da pričamo o tome neki drugi put i da damo toj temi malo više vremena, zato što mi se čini da je to je važna tema. Ja mislim da je skupo. Ja mislim da je preskupo. Znate koliko košta da vi sad jednog vojnika... Pa da li možemo kasarne da... Ali najskuplje će biti... Slažem se sa vama ako pozovete. Dragane, najskuplje će biti taj odlazak mladih ljudi koji su bežali i tokom 2000. godine, znači do 2011. su bežali iz Srbije zbog toga. Znači, mi smo svako, znači, pred Novu godinu imali privođenje, hapšenje ljudi koji nisu služili vojsku, pa na granici ih policija privodila i hapsila. Ama bežali su i za vreme bombardovanja, da vam kažem jednu stvar. Ja sam bio u jedinici gde je bilo 90% ljudi sa sela. Neki zbog dupe dioptrije nisu ni išli, mislim vam. Znači, a mladi ljudi iz grada su... Nećete ništa da mu odgovorite na dioptriju, ne? Pošto ste iz SNS-a, mislim, samo zato. Pa ne znam o kome govori. Pa ko ima dupli cilindar? Ali on nije iz SNS-a, tako da što bi odgovorio. A i on i ne zna dalje od strategije naoruženog naroda, to je bilo pre 50 godina. Tako da, kad pominjete da je neko za služenje vojnog roka, to je zbog toga, ali to više ne postoji nigde u svetu. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala što ste došli da razgovaramo na sve ove teme.